Što se tiče puteva prema selima, mi ćemo ove godine dva put na pravcu raditi. Jedan je do sela Pakleštica, tu je ostalo 3 km od odvajanja. Da, radovi su već počeli, pripremni radovi, zemljani, tamponiranje je već u fazi, a očekujemo da za nekih mesec dana bude i potpuno asfaltiran taj deo, 3 km, 20 miliona dinara. Selo udaljeno, naravno svi žele da dođu do jezera, ja mislim da će se pravi efekat izgradnje tog puta tek videti. I drugi putni pravac je putni pravac prema selu Rosomač, za koji nemamo dovoljno sredstava, ali siguran sam da ćemo 3/4 dužine trase uraditi, a kroz neku uštedu očekujem da rešimo i kompletan taj neki putni pravac. I ostaje nam nekoliko putnih pravaca prema selima koji su kritični, koje ćemo svakako u narednom periodu rešavati. To je deo puta od Belskog mosta do Belskog krsta, kako bismo potpuno zatvorili, da kažem, saobraćajnicu do Gostuše sela, o kome se toliko priča, ne samo u našoj zemlji. Evo, dobili smo i Grand Prix. Tako je, dobili smo nagradu, kameno selo i tako dalje. Potrebno je obezbediti dobru infrastrukturu do tog sela. Kažem, to je jedan putni pravac, onda imamo lošu saobraćajnicu do sela Bela, Topli do Pokrevenik, imamo Pasjer, Sinja glava, Kamik, Cerevdel, zaista teške, zahtevne trase, treba puno para, ali radimo dokumentaciju pa ćemo videti. Ako bude bilo mogućnosti da dođemo do nekih para iz ministarstva ili preko granične saradnje, bit će to i brže. Ja bih rekao da ste u finalu kada je u pitanju rešavanja ovog prstena, s obzirom na to da ste imali imovinske odnose i da taj kružni tok bi trebalo do kraja godine da bude realizovan. Da li će biti tako? Pa biće, neće u celoj toj nekoj dužini, ali ono što će biti završeno je svakako kružni tok od kasarne, to sam pomenuo na samom početku razgovora, zato što imamo rešenu imovinu i taj prostor ćemo urediti. A ono što nas čeka za narednu godinu, nadam se, jeste izgradnja kružnog toka na raskrsnici Čerga, gde imamo još uvek nerešene imovinske odnose, ali naša imovinsko-pravna služba radi, nadam se da će biti to brzo završeno, mi imamo projektnu dokumentaciju, iako uspemo da rešimo imovinu, sledeće godine i tu još jedan kružni tok, tako da će taj kružni prsten koji smo mi u toj nekoj ideji zamislili, da će sledeće godine biti i gotov. I da će se onda centar grada u mnogome rasteretiti, da ćemo veći deo saobraćaja navući na kružni tok, da će u gradu biti manje zagađenja, pa čak postoji neka ideja da, recimo, kroz centar grada preko Velikog mosta zabranimo prolazak teškog kamionskog saobraćaja, zato što imamo most na drugom ringu, imamo most Gazela, naravno imaćemo i autoput i petlju Pirot-Zapad, sa koga će se direktno kamioni sa autoputa ulaziti u industrijsku zonu. Naravno, vas se radi, da. Tako je, i, kažem, postoji ideja oko zabrana teškog saobraćaja kroz grad, što će svakako u mnogome rasteretiti saobraćaj. Gledam i pričam često sa ljudima, kažu da se u Pirotu jako teško odvija saobraćaj. I ima logike i neki podaci pokazuju da je za poslednjih 6-7 godina u gradu negde oko 4000 automobila više u odnosu na ono što ih je bilo. Tako da više automobila, više biciklista, manje parking prostora i zaista je saobraćaj ponekad u špicu kada ljudi idu na posao ili vraćaju se otežan. I na ovaj način završetkom kružnih prstena ili zabranom prolaska kamiona sigurno bi se saobraćaj u gradu rasteretio. Gradonačelnik Vladan Vasić je takođe pomenuo da bi se time rešili svi, da tako kažem, ekološki problemi ovde kod nas, a to je izgradnja tog postrojenja za prečišćavanje vode. Svakako je ekologija nešto na šta svi insistiraju, mi u tom smislu i radimo. Imamo deponiju i ostaje nam prečistač otpadnih voda, jedan, da kažem, jako ozbiljan objekat, skup objekat, vrednost negde oko 10 miliona eura i mi trenutno se nalazimo u fazi izrade dokumentacije i rešavanja imovinsko-pravnih odnosa. Plansku dokumentaciju jesmo rešili i znamo gde će se taj objekat nalaziti. Ostaje da se otkupi zemljište, da se pripremi dokumentacija i naravno konkurs kod Evropske unije preko granične saradnje, da dobijemo i eto jedan
objekat koji će svakako u mnogome poboljšati ekologiju grada nizvodno od grada u reci Nišava. Jedan takav objekat smo sagradili u selu Krupac i to je prečistač otpadnih voda samo za selo, ali ovaj gradski jeste nešto što svakako jeste naš prioritet za naredni period.